Gdje ste bio? A dole. A ti iz dole? A dole. Samo na bilo tu gore. Nina tu, a Daniela je vam. Pogledajte, ovo je blokove, a tu ste na krevetu leže blokove. Šta da vam kažem? Vidit ćemo šta će biti. Pa ne, pa pokoj ovaj ovdje pregradio se tamo unutra, vidi se baš. A vi... Zatresla se kuća? Da. Kad Danilo odao nivo? Dobro. Dolazi, kaže, pao krov na dete, na Ninu. Molim, rekao, kaže, pao krov, kad ja razvali vrata i izvuko dete van, ja polega kamion. Kad je rekao, krov kamion pao na dete. Uleti u kuću. Ma ne znam, ja, ono kad sam vidio to, ne znam šta vam rekao. U tom momentu. Pa, ali to je... Kažem, bilo, mislim. Vi ste svi spavali još u to vrijeme? Pa ja sam bio spavao, sam se probudio, taman, eto, kad se to su desilo u tom momentu. Ja sam mislio pukao prozor kad sam čuo i zadrmala se kuća, ono zadrmala. Mm-hmm. I onda kad ste otišli... I onda gospođa je došla dole, vrišti, plače, kaže, pao krov na dete. Kakav, rekao, krov, ja ušao gore. U toj sobi je bila? Curica spavala, da. Koliko? 14 godina. Kako je ona? Pa evo, sad me gospođa zvala. Zašili su joj glavu, ovako nije ništa polomito. Tako mi je rekla sad. Vidjet ćemo dalje šta će biti.